A u suštini da se kidam da nerviram njih, razumiješ? To treba, tako da, samo da znaš da mene interesuje i da je vrlo velika i vrlo velike su mogućnosti da raskinemo ukoliko nastaviš sa ponašanjem i ako se budemo svađali. Ne, samo ti kažem, zbog sveđe, ne možeš ti meni govorit kad ću ja da radim, šta ću ja da radim, kao niko. Ok, zbog mojih, ja ti kažem samo, nema svađe, neću svađu, neću ništa. Uz mene možeš biti ako hoćeš, ako nećeš. Pa, znaš kako to zvuči? Ne, obratno. Nije, ne mislim da ti uz mene možeš biti ako hoćeš, ako ne. Nego ako hoćeš, da me ne nervira. Ako nećeš, nećeš. Nego uz mene, jer ja ako se smijem, smij se i ti. Jer nema razloga. Posle svega ovoga što je bilo, stvarno ne vidim jedan razlog da ti meni dođeš i da mi praviš neke, razumiješ, scene, neke skandale, neke dreku, viku, haos i da me nerviraš. Svataš? Šta može da posle ovoga da bude da mene dovede u pitanje da se svađam s tobom? Ajde, objasni mi. I da imamo mi neki problem kao u vezi, gledaš vamo, radiš ovo, radiš ono. Stvarno da stvaramo kod toga ću ove dva mjeseca da ne moraju da se nerviraju. Vidjela si šta piše u čestitku? Tako da ja stvarno da dozvolim da se nerviram i da se kidam ovdje više zbog nečega, neću ni zbog čega. Svataš? E, ja mislim da si se i ti urazumila više i da si rekla jučer da nikad više nećeš zbog mene, da se nikad više neću nervirati zbog tebe i da neću, da me nećeš, kapiraš? Svataš? Tako da to obećanje, da vidimo hoćeš li održati, a ja sam mnogo od toga održao.